Pera štijez, nema šta. Pera? E, slijep, nema šta. Koliko ga je godi, koliko je star? Ova će udariti tamo na... Jelesko. Koliko je star? Ova će 3 godine. 3 godine. Što je? Peran, Eska, Muhameda, Mušije. Uvoli. Nema šta i ovaj Esko. Sam neće Esko reći ide uživo, oca se bosti. Da vidimo. Kako ti ide uživo? Da ide ovo. Ovo. Baki. Baki. 28. decembra će imati 4 godine. Gledaj ga. Da. Slabo nešto hraniš, bret. Jel ne? Jebi ga kriza, sve poskuplo mu noću. Sve, a? Ali! A što se... Što su se... uznemirili, maju. Vidi ovdje. Baki. Ovaj. Jasko i Muhammed Mušije. Ovo je vama, Esko. Tu je mladi. Tek zatvoren, ispaš. Koliko ono star? Jel, Esko? Koliko je star ovaj mali? Oko 3 godine. Kako se zove? Velež. Velež? Široki vrijeg. Baki, me moli. Da se samo slušaju. Vidimo. Uđu! Bake i Veleš. Porodica Mušije.